S obzirom da je prošle godine gradska uprava otkupila umetnička dela 1. maja, mi smo prebacili, u našem depou se već nalaze slike i grafike. Nakon konzervacije i čišćenja mi ćemo publici predstaviti ono što je dakle ostalo iz te iz tog fonda. Naravno, galerija će biti angažovana na preuzimanju skulptura i mozaika iz fonda 1. maja. To je opet u saglasnosti i zajedno sa gradskom upravom, ali celokupna delatnost će biti usmerena preko galerije. Ja sam zaista dugo u toj priči i nakon izdate publikacija i ovako uvek sam upozoravala na to da treba sačuvati ova umetnička dela, bez obzira koliko su ostale, znamo i poznata nam je situacija da mnogo toga nema, ali sve jedno i ono što je ostalo zaista zavređuje pažnju, pre svega umetničku vrednost, a onda i materijalna, ali to je nešto što zaista treba da obeležava i označava ovaj grad. Isto onako kao što se, kažem, ponosimo ćilimom, grnčarijom, nekim gastronomskim vrednostima, ja smatram da je ovo jedna od najznačajnijih umetničkih vrednosti ovog grada i kada to bude postavljeno onako kako smo planirali, mislim da će zaista grad biti lepši, estetski sređeniji i nešto što će moći neko ko dolazi sa strane da zaista vidi i doživi u ovom gradu. A u pitanju su zaista imena koja su svetskog renomea i to ne treba zanemariti, to zaista treba čuvati i poštovati onako kako to zaista i zaslužuje. I mislim da ćemo se po tome prepoznavati u svim nekim turističkim najavama i tako. To je ono što će posetilac moći prvo da vidi u ovom gradu.